Pozdrav svima, radimo osmu simetriju. Nacrtaj kvadrat ABCD, stranice 5 cm. Ja sam taj kvadrat već nacrtala i obeležit ću temena ABCD. Dakle, stranica ovog kvadrata je 5 cm. Zatim konstruiši tačke koje su od temena B udaljene 3 cm. Dakle, od ovog temena treba da nađemo tačke koje su udaljene 3 cm i pri tome su jednako udaljene od temena A i C. Dakle, ukoliko su tačke jednako udaljene od temena A i C, znači da se one nalaze na simetrali duži koju te dve tačke čine. Dakle, nacrtat ćemo tu duž AC. I tražit ćemo simetralu te duže, jer se sve tačke koje su jednako udaljene od tačaka A i C nalaze upravo na toj simetrali. Dakle, uzmemo otvor šestera malo veći od polovine ove duži i povučemo ovako jedan luk iz jednog temena i iz drugog temena i tamo gde su tačke preseka povučemo pravo. I vidjet ćete, pošto još uvek niste radili četvorougao, vidjet ćete da je ta prava, odnosno da ta prava u stvari sadrži dijagonalu, drugu dijagonalu kvadrata. Pošto se kod kvadrata dijagonale seku pod uglom od 90 stepeni. Dakle, našli smo simetralu gde bi se te tačke nalazile i sad samo treba da nacrtamo duž od 3 cm, pošto znamo da je ta tačka ili tačke su udaljene 3 cm od temena B, a za to će nam trebati šestar. Dakle, uzimamo šestar, merimo dužinu od 3 cm, oštrica ide u teme B, i ovako povučemo jedan luk. Pošto se traži tačka ili tačke koje su od temena B udaljene 3 cm, a pri tome su i jednako udaljene od temena A i C, dakle, to će biti tačka koja se nalazi na simetrali. Dakle, ovaj luk je od 3 cm iz temena B presekao simetralu ovde u ovoj tački, pa će ta tačka biti ova tačka ovde, obeležit ću je sa M. Dakle, postoji samo jedna takva tačka i to će biti ova tačka M. To je to. Pozdrav!